Novi prst. Neću se stavljam nokat. Sviđaju mi se, pucaju mi brzo. Šta bre? Tvoje su dobro. Velika plota. Tvoje su ok. Nikad nisam znao da mači. Šta priča sad? Ja moram. Jackson dobro masira. Ajde. Neki stvari da mi stine, to će malo da me digne. Ja masiram po džepu. Sve ok, sve ok. Ti masiraš džepove? Samo da... Ono, bez pritiska i tezije. Pričam je za Jovanom da... Kako da se... Baš malo smo samo. Pa da. Da, ali nemoj opet sad... Ne, ne budete... Kao njih dvoje, ono, 24 sata. Pa nije sila, ja sila, ja sila tamo kao... Pa narađite, pa želi. Pa onako malo punije, ajde. Nije. Kako za... Na... Ja se čuo zvukove, ali nije, ali nema da se budila i plakala. Budim se i plačem. Ne mora ništa značiti. Meni je sanjala kad sam bila prvi put. Isto, dva puta nisam desila, nisam niko čuti da su da plačem tako. Isto sam tu ležala i sanjala sam deliko kad došla onako. Ja pogledam bubrezima. Kad ljudi me prosim se, ovdje mi tam nije oko oči, oko mogu odbor, skoro uvijek. I on dolazi ovdje na vrata, kao i oko crno ovdje se, plavo, teklo, bolestano, ono, ne možda priča, samo da se da priča. Ja uopšte da ga zovem, mogu da ga zovem, tako baš neko neke, znaš, baš mi bilo potresno. Plakala sam i mama mi je rekla da, sam, da je taj dan baš išao na kontrolu i da je baš, da tad kad je to bilo, da je baš, baš je saznalo da treba da ide na vraću, da nije ništa. Ma ne, ako sam znači, samo mi je teško. Znam, razumete. Što mi mogu reći? Ako sam i ja zvala isto. Nikad ne znaš kome je kad suđe ili što. Meni su svi su kao i tebi, svi su ti bitni, svi su. Pa da, svi su nešto. Što su meni porovica? Samo porovica, što je. Videla sam prvo od snimu, kako je to svi su tu. Da, mogu da ne znam kada se je. Da, mi su